Svake godine sa dolaskom jeseni na pijaci je velika gužva, kao i potražnja za povrćem zbog pripreme zimnice. Ajvari turšija su obavezni na svačoj trpezi, a sada je i vreme za kiseljenje kupusa. Ovim povodom obišli smo gradsku pijacu i razgovarali sa prodavcima o tome koje su cene ovog povrća. Cena kupusa ti se kreće od 100 do neko daje na 80, znaš. Ali poenta, u čemu je poenta? Nisu svi kupusi za kiseljenje. A to mnogi ne znaju. Mi se uzdo kupus i da kupio da kiseli. E, posle iskvario mi se kupus. Pa iskvario se zato što nisi kupio pravi kupus. Evo, pravi kupus da kupiš za kiselenje, nije da kupiš glumac, ima glumac. Dobar je on za salatu, za kuvanje, za sve, ali nije za kiselenje. Po čemu se razlika, ajde malo da nam kažem. Pa eto, vidiš, mora da se zna koren. To je veoma plita koren, znaš, ovako, 3-4 cm. A ona ima koren ogroman, ide kroz celu glavicu. Evo, to vam je poenta. I tvrd kao kamen. Na glavicu 100 dinara kilo, a na veću količinu 80. I paprika dobro ide, ova krupna dobro, od 100 do 170. Papriku imamo luk prazi, karfion 250, luk ide 60, jedan struk. Ne prodajemo na kilo ovaj prazi. Paprika ide 5 dinara, 50 dinara, 80, zavisi. Na pitanje da li su zadovoljni prodajom, od tezge do tezge razlikuju se i odgovori. Prodavci često kažu da je prodaja slabija u periodu kada nisu praznici, ali pošto je sezona slava uveliko, u toku vlada velika potražnja kako za povrćem, tako i za voćem. Prodaja ide dobro. Danas slabo, inače ide. Cena je 100 dinara, ali ide slabo, ali bune se svi, mnogo im skupo. Raznovrsna ponuda povrća uslovila je raznovrsne cene, pa tako osim kupusa i paprike moguće je pazariti i luk po ceni od 80 dinara, kornišone za 180, šargarepu za 60, karfiol za 250, kao i mnogo toga drugog.